Poštovane kolege iz medija, uvaženi gosti, poštovani učesnici, dobar dan, dobrodošli u Pres centar Udruženja novinara Srbije. Najprve bih se zahvalila što ste se odazvali u ovolikom broju pozivima Pres centra kao i organizatora današnje konferencije, a to je gospodin Srđan Škoro. Knjiga koja će danas biti promovisana pod nazivom Vučić i cenzura predstavlja zbirku tekstova koje je autor u poslednjih godinu dana objavljivao na svom blogu. Knjiga sadrži 42 teksta, a obogaćena je sa 22 karikature Predraga Koraksića Koraksa. Tim povodom danas su sa nama i o knjizi će govoriti gospodin Dragoljub Draža Petrović, gospođa Olja Bećković, kao i gospodin Srđan Škoro. Sada prvo reč dajem gospodinu Draži Petroviću. Izvolite. Dobar dan. Dobar večer. Smrkla se odavno. Pa, meni se, ja ću prvo pričati šta mi se ne sviđa u ovoj knjizi, ne sviđa mi se ovaj... Molim? Šta si rekla? Ni meni. Naslov mi se ne sviđa. Nekako mi izgleda kao neki seminarski rad na FPN-u, na žurnalistici. Vučić i cenzura. Bolje je bilo, recimo, Vučić i cenzus, da se zove. Samo za to će se načekamo. S druge strane, ja uopšte ni ne mislim da Srbija ima cenzure u smislu... Tačnije, mislim da pogrešno tumače ljudi da je to cenzura. Ja mislim da je to više, iskoristio bi jednu parafrazu Dragoljuba Žarkovića, da je to više neka diktatura nad medijima, odnosno diktatura nad medijskim sadržajima. E sad, Srđana Škora sam ja upoznao, evo, večeras pre 6 minuta, prvi put u životu, što samo govori da knjige spajaju ljude, a i Vučić isto spaja ljude. I mogu reći da ja nisam, za razliku od Ratka Dmitrovića, prvi put čuo za Srđana Škora kada je, to jest on je rekao da su svi ljudi čuli za Srđana Škora tek kad je gostao u tom jutarnjem programu, pa eto, za razliku od njega za koga su čuli mnogo ranije. Ja sam, kad sam bio mlad novinar Naše borbe i borbe, odnosno Naše borbe, pratio Crnu hroniku i Srđana Škora sam čitao u Reviji 92. I ja sam i prepisivao čak njegove tekstove i ja sam bio ubeđen da je to neki pseudonim, Srđan Škoro. Jer nisam verovao da neko sad tako oštro piše protiv nekih tih kriminalaca koji su tad bili aktuelni. Pa sam se ja trudio da ga prestignem u tome, ali nisam uspeo, ja mislim. Uglavnom, Srđan Škoro je ko je pratio medije svih ovih 20 godina i više... Poznato ima u novinarstvu, nepoznat je jedino Ratko Dmitrović, koji je poznat. I šta sam dalje ideo da kažem? Treba da pričam u knjizi sad. Između ostalo. U stvari, kako je to bilo? Znači, kad je Srđan Škoro gostovao tog jutra u jutarnjem programu RTS-a, zbog čega smo se ovdje iskupili, godinu dana kasnije i malo više, ja sam istog tog dana u 10 sati gostao na Radio Beogradu u nekoj emisiji koja se zove Talasanje. I kad smo mi izašli iz studija, a tu je bio, ja mislim, Đorđe Vukadinović i bio je još neko, ali ne mogu da se setim. I mi smo baš na Radio Beogradu, možda svašta se priča o vlastima, pošto mi se čini da to niko ne sluša. Ja uvek tamo, mislim, nažalost. I onda smo mi tamo lajali, nešto pričali i kad smo izašli napolje, došao Đorđe Vlajić i rekao, jeste se uplašili? Mi kao nismo. Kao kaže, upravo je SNS izdao neko saopštenje da je neko gostovao na radio RTS-u pa je nešto kritikovao Vučića i tako dalje. I onda smo mi bili ponosni da smo to mi, u stvari. Bio ovaj Srđan Škoro. I onda je i onda se ja uvek posle, pošto uvek traže ljudi kao, evo, traže dokaze, postojali neki pritisci sad na medije, da li uopšte ima te cenzure i tako dalje, ja sam uvek navodio taj, čini mi se, ovako malo kretenski primjer, sad zaista odete u taj jutarnji program, ja zato uvek izbegavam jutarnje programe, ja sam u stvari počet se bavio novinarstvom zato što nema rano da se ustaje, pa kad me zovu neke jutarnje programe, ja kažem, ja ne mogu da pričam u to, nema šanse. I bio sam skoro samo, jedan put sam bio na Koperniku s televiziji, to je ova naprednjačka televizija, ali da li je naprednjačka, ja ne znam, mislim, vjerojatno jeste. I rekli su mi da, kaže, kad me zvala ta novinarka, ona kaže, meni su rekli da vi sigurno nećete da dođete.
kod nas na televiziji. I rekli to, u pola osa, došli sam u 7:20 tamo i sam me zvala i drugi put. Ali uglavnom u jutarnjem programu je nezgodno gostovati, jer te ovako nispavani, pa svašta možda pričate i da, mislim, možda svašta nam se desi. I sad, Srđan Škova je najbolji primjer toga. Zaista vi odete sad u jutarnji program i ono pita vas novina, pa šta vi mislite o ovom ekspozeu, o ovoj vladi Vučićeva koju on sastavio, i sad vi lepo kažete da vam se to ne sviđa i da je ta vlada, mislim, onako mogla bude bolja i da je ministar prste mogu bude do site, mislim, neka jaka ličnost i tako dalje, i sad izađete napolje i SNS iza saopštenje i tu vrstu osetljivosti neke političke stranke na vlasti nismo imali odavno. Da faktički se na taj način daje do znanja i ovim novinarima koji zovu po tim jutarnjim programima da ne zovu onoga ko bi nešto rekao protiv vlasti. I to je dobro, baš što se tiče mene. I mene uopšte više ne zovu, samo na tu Koperniku televiziju, ali to niko ne gleda. I ja sam čitao knjigu Srđana Škora, čitao sam i te njegove tekstove na blogu i sviđa mi se što, mislim, njemu u stvari Ratko Dmitrović učinio uslugu, što ga je malo ovako, ti si sad neraspoređen. Da, trenutno. Pa ti u stvari dobro pišeš ove kolumne. Mislim, Crna kronika ti ide dobro i ovo. I ima tu onako možda malo i nekih preoštrih stvari, ali ima i stvari koje su vrlo interesantne, bar meni. Recimo, ima ona konstatacija da je da ti Zoran Babić liči na čoveka koga su do prvog srednje vodili mama i deda i baba u školu. I meni liči isto. Mislim, on odaje takav utisak, mada sam ja i čuo od jednog našeg drugara koji je ovde u sali, ja sad nećemo pokažemo koji je, da njega stvarno jesu vodili do 8. razreda u školu, pošto ga puštali su ga posle 5. gdje sama, a su on uvijek izgubi, pošto je škola bila 200 metara od kuće. A ono što je dobro u ovoj knjizi je što saznajemo tako neke stvari kako se u Vučićevoj vlasti postavljaju ti glavni urednici i njihovi zamenici, pa ima podatak da taj dečko, ja sad ne znam tačno nikako se on zove, da je on pratio u stvari Srpsku naprednu stranku, pa nikad u životu nije bio urednik, pa je onda postao veliki urednik samo zato što mu je sektorski bila dodeljena ta partija. Šta sam još teo da kažem? Da, ne sviđa mi se nova slika Vučićeva. Ima on sad i lepših. Drugo, ovo kad dođe neko u književu da kupi, on će se uplaši, neće niko kupuje u knjigu. Tako da ti za drugo izdanje stavi bolje Koraksa na naslovno. Ja bi toliko. Hvala. Sada reč dajem gospođi Olji Bećković. Izvolite. Dobro veče. Znači, ja znam Srđana Škora mnogo duže nego Draža. I Srđan Škora je bio novinar mnogo pre nego što je meni to upisano u radnu knjižicu. Za razliku od Srđana Škora, ja nikad nisam bila novinar, a Srđan Škora je bio novinar i ostao novinar. I ovo što je rekao Draža, da, meni se ovo isto ne dopada. Ali prosto ne dopada mi se što ovo stoji u knjizi. I ovo je tema Vučić i cenzura. Ja sam mislila da u ovoj knjizi piše to, ti nekakvi dokazi o kojima Vučić stalno čezne da mu pružimo te neke dokaze. Ali nema većeg dokaza od onoga što je u stvari u ovoj knjizi. Ovde nije slučaj Srđana Škora i to je skroz fenomenalno. Ono što ovde piše, to su, evo vidite, ovaj broj žutih listića koji vas plaši. Dakle, ovo što Škoro ovde zapisuje, to je dokaz kolika je cenzura. Jer ovo što je on zabeležio, što niko ne pita i što je bilo normalno da neko pita, a ovo neće biti nigde. Niti će ovaj naš skup večeras neko preneti. Niti će iko ovo što kaže Draža, kako bi knjižari radije prodavali da je ovo nego ovo, pa ne zna se kad bi ne radije prodavali zbog ovog ili onog. Nećete ovo naći u knjižari. Neće ovo niko pročitati u knjižari. Mi danas govorimo 5. oktobra, na 15 godina od 5. oktobra. I evo sad
svi bismo rekli da je dosta bajata tema, a šta da kažemo više o 15 godina 5. oktobra, nego da večeras ovde sedimo kao nekakva skupina ilegalaca, gde se ništa odavde preneti neće i gde pričamo o nekoj knjizi, a na naslovnoj strani je ovaj lik, koji zaista izgleda ovako. I gde je bilo jako teško da se dečko koji je ovo snikao potpiše na koricama, a potpisan je prema mojim nezvaničnim informacijama samo zato što je već odavno ostao bez posla. Da je s poslom, on ne bi mogao biti potpisan da je zabeležio ovaj moment. Dakle, ja sam jutros gledala ovu emisiju koju pominje Draža na izvesnoj televiziji Kopernikus. Tamo je jutros rečeno da ovakvo doba da je toliko cenzurisana vlada ne postoji i da nema medija koji prenosi šta vlada radi. To sam gledala jutros, a večera sam kasnila jer sam gledala vesti u kojima sam gledala premijera kome su rekli da je zanimljivo da ne 5. oktobar baš odlučio da poseti Požarevac, rodno mesto Slobodana Miloševića. A Vučić je rekao, citiram vam, majke mi moje, nije mi palo na pamet da to ima veze. Ali znate s kim sam se prvo sreo? S onim osnivačem otpora, onaj što je najviše tužio Marka. Dođi ovamo, potvrdi. I osnivač otpora dolazi i potvrđuje. Jeste, jeste. Danas se Vučić sreo i prvo ga je primio osnivač otpora iz Požarevca, majke mu njegove. Tako je to bilo činjenično, dakle ne govorim ništa što izmišljam, ovo su nam vesti danas javile. E sad, hajde da vidimo samo iz ovog gde sam ja obeležila, ako je, da vidimo zašto Srđan Škoro više ne postoji. Dakle, koja su to pitanja koje smo zaboravili, najbenignija na svetu, gde vi više... Zato je ovo se zove Vučić i cenzura. U cenzurisanim medijama ja se toliko fasciniram kad na strani 11 naiđem na rečenicu ministar Lazar Krstić odlazi zbunjeno. Da li se sećate ko je Lazar Krstić? Da li je jedan novinar pitao, evo ove godine u dana, gde je Lazar Krstić? Gdje je on neki savjetnik? Šta vas savjetuje? Kad ste ga sreli poslednji put? Koliko ga plaćamo? Nema veze, zaboravite Lazara Krstića. Kaže Škoro, to sam potpuno zaboravio, ja danas gledam u vestima da ovaj Vulin traži da se smeni Kori Udovički. I ne traži on da se smeni Kori Udovički, on traži da se Kori odredi prema svojoj porodici. Pa ne seća se niko od vas koja je to godina kad se tražilo da se odredite od svoje porodice. Gle, slučaj dešava se negde u istim danima kad izlazi knjiga Mire Marković na 1000 strana u izdanju ovih novina koje su otpustile Škora. Da, tako se ograđuje od svoje porodice. Da li se vi sećate i da li je neko Vulina ikada pitao ovo što nas podseća Škoro? Ono što nije mogao nikako Vulin da oprosti svojim drugovima u julu, to je pravljenje političkog saveza sa crnom koalicijom oličenom u Šešelju, Nikoliću i Vučiću. Jesi vi sećate da je Vulin zato otišao iz jula? Da li to njega neko podseća? Da li to iko pita? Ma nema šanse. Zaboravili smo to skroz. Zato što smo, šta smo smislili? Uostalom, ko je tražio da se raketama koje nemamo gađaju evropske prestonice, podseća na Škora? Ko je tražio da se raketama koje nemamo gađaju evropske prestonice? To se više ne pita, zato što je to postalo nevaspitano. Ne podsećaj premijera na prošlost. On nema prošlost, on ima samo budućnost, ali prošlost imaju svi ovi koji sede danas ovde, sve zajedno sa nama. Hajmo da vidimo dalje. Aha, ovo stvarno sad ja ne znam da li sme da se pročita. Pokrenuta je istraga u oba slučaja, a glavni junak je niko drugi do Andrej Vučić. Osim što se zna da je veliki brat, zna li neko čime se on bavi, šta je i gde do sad radio. I to nije jedina stvar koju javno zanima, a drži se uporno po strani. I oprostite, od kada Vučići žive u tom kraju i na toj adresi, znate svi? Je to neko pitao?
Jer to neko sme da pita. Dakle, ova pitanja koje su ovde, koje sam samo obeležila, jer me i samo sramota što čini mi se da sam i ja imala šanse još dok sam radila da ih pitam, ali nekako nam je neko uvalio u glavu da je to vrlo deplasirano, da podsjećamo premijera na prošlost i da mu treba otvoriti tu stranu da odgovara o budućnosti. A kad mu date tu stranu da odgovara o budućnosti, onda dobijete taj odgovor, majke mi moje, nisam danas slučajno ovde. Toliko. Hvala. Sada će nam se obratiti autor knjige, gospodin Srđan Škoro. Izvolite. Dobroveče svima. Pre svega, sad ajde odmah da krenemo na ovu sliku, zašto sam je odabrao, pošto vidim. Mislim da je u stvari dobro odabrana jer je izazvala ovoliko pažnje reakcije i odražio dolje. To je premijerov, koliko sam ja mogao da shvatim, karakterističan govor tela i u tom trenutku mislim da su ga nešto pitali o cenzuri i to je tako zabeleženo i ovaj jedan mladi momak koji je potpisan u knjizi je to na taj način i uradio, tako da je fotografija originalna, nije montaža i zato sam je stavio. Što se tiče naslova, naslov možemo da kažemo da će biti možda serijal nekih tekstova, znate ono Vučić i cenzura, pa Vučić i kadrovi, pa Vučić i poplavni i ostali snežni talasi, tako da može čitav serijal na to da se, a onda Vučić i radno vreme ili radni staž i tako dalje. Naslov je jednostavan, ali ja bih večeras hteo da govorim o strahu koji vlada kod ljudi. Znači, ovu knjigu ne sme da prodaje ni jedna knjižara. Znači, odbijaju da je prodaju. Ne smeju, što još strašnije, kolporteri, to su mladi ljudi, ulični prodavci koji žele nešto da zarade, studenti, i oni odbijaju, i oni se nečega plaše. Čega se oni to plaše? Koga? Šta se to njima može desiti ako budu prodavali ovu knjigu? Zato sam ja odlučio da sa mojim distributerom iz Partenona od sutra nudimo knjigu apotekama. Jer možda je to pravo mesto za ovu knjigu, kao neki melem protiv cenzure, pogotovo kada imate toliko proizvoda koji sve nešto povećavaju ili dižu, ovo sigurno bar smanjuje ili umanjuje malo autocenzuru ili strah. Dolazeći ovamo, pošto su sad ovi aktuelni kamen temeljci, to će možda Dražu više zanimati da obradi, a nije, on je mlad čovek, ne znam da li to pamti. Znate ovu Mitićevu rupu na Slavi, čuvenu, koja je bila nekad stecište narkomana, pijanaca i probiseta svih vrsta. I tu je svojevremeno Dafina Milanović postavila kamen temeljac zajedno sa državnim vrhom. I tu je trebalo da nikne jedan velelepni centar sa apartmanima, poslovnim prostorom, da prvi put u istoriji neko tu Mitićevu rupu popuni na pravi način. Tada nisu bili Arapi u modi, tada su bili Izraelci i tu neka uspešna izraelska firma koja je trebala da tu postavi neki specijalni parking i da to bude naš kao zemlji izvozni adut. Znači parking, izvozimo parkiranje, a ovamo, naravno, to nema na internetu, kad neko začeprka po dokumentaciji, naći će da su se ti isto stanovi, apartmani prodavali, neverovatno je bilo interesovanje, čak i pod sankcijama od strane stranaca i od strane domaćih. Niko, možda ti ljudi tamo i žive u toj Mitićevoj rupi, a da mi ni ne znamo. Što se tiče ovog straha, on je meni nekako, ne znam, meni je, ja se uvijek pitam odakle ljudima energije da se toliko plaše. Potroše silnu energiju na strah i to nepotrebno. Odakle ima i da kažemo hrabrosti za toliki kukavičluk. Da je, prosto se pitam da li svi treba da se podvrgnemo poligrafu, da odemo na poligraf i da vidimo o čemu se ovde radi. Znači, pojava, zato sam sve to ovo pričam, zašto sam nazvao Vučić i cenzura, zato što je to reč i to su te dve reči čarobne koje izazivaju neki neverovatan osjećaj kod ljudi, neku nelagodu, neki problem koji je meni ovako nejasan postao. Bar od kako sam ovu knjigu odštampao i od kako se mučimo da je prodamo, odnosno da je damo u knjižare. Ja imam jednu obavezu, dozvolit ćete mi da se zahvalim pre svega Predragu Koraksiću, Koraksu koji nažalost večeras nije sa nama, koji je na putu, koji se nadam da ovo gleda preko kompjutera i koji je ovu moju knjigu oplemenio na pravi način. Takođe,
želim da se zahvalim Udruženju novinara Srbije koje mi je omogućilo da organizujem ovo lepo veče i koje je u ostalom i stalo kao pravo udruženje i za mene i celog ovog mog slučaja. Posebno bih naravno hteo da se zahvalim Draži i Olji što su našli vremena da govore na ovako lep način o ovoj mojoj knjizi i naravno svima vama koji ste pokazali hrabrosti da dođete, da se pojavite i da se vidimo ovako uživo. Hvala vam. Hvala. Sada, ukoliko ima pitanja za autora knjige, kao i naše učesnike, trenutak je da ih postavite. Samo bih molila da se javite kako bi vam koleginica dodala mikrofon zbog snimanja. Evo, samo trenutak. Ne, neko posebno pitanje, hoću da čestitam. I na tom gestu, ja sam potpuno slučajno, imam isti ritam dnevni kao Draža i ujutru retko kad uzimam bilo kako aktivno učešće u bilo čemu. I sve najveće gluposti u svom životu sam uradio do 10 ujutru, tako da se trudim da ne izlazim među ljude do 10. Onda u procesu buđenja i gledanja nekog jutarnjeg programa deo te priče, ono što si ti rekao, znači znamo se, tako da smo na ti, je bilo nešto bravo, majstore, ali daleko od toga da je trebalo očekivati bilo kakvu reakciju tih, kako se zovu sad, radikali danas. I sve to što se dešavalo posle praktično govori o tome da ne treba se bira slika Aleksandra Vučića. Ovo mu je prelepa, ovdje izgleda fenomenalno. Njegovo pravo lice je još gore. I danas je 5. oktobar i sve primetbe na nas iz 5. oktobra, sve prihvatam, sve je tačno. Ali bar nekoliko godina u srpskoj istoriji nije bilo ovakvih, kao što je ovaj na naslovnoj strani. Bar nekoliko godina novinari su mogli da kažu šta god su hteli o političarima i to treba da rade, to nije neki ustupak političara novinarima, ne, to tako treba da bude. To tako svuda treba da bude. I bar nekoliko godina je bilo nade neke u ovoj zemlji. I bar nekoliko godina smo mislili da jesmo deo Evrope, ne samo zato što je tu neka granica i neka karta, nego da mi realno živimo kao deo neke Evrope sa svim problemima koje imaju ljudi iz razvijenijeg dela Evrope plus naši lokalni problemi. Hvala ti na toj profesionalnosti. To nije bila hrabrost, ja mislim. Rekao si ono što si mislio i kao novinar moraš da kažeš ono što misliš. To bi trebalo i političari da rade. Svi. Hvala ti na ovoj knjizi koja je sada dokaz hrabrosti. U ovom trenutku, svi ljudi koji su potpisani tu, svi ljudi za koje se zna da su imali neku vezu sa tom knjigom, su pokazali hrabrost. Olja, bit će ovo preneto. Ne u javnim medijima, a verujem mi, bit će preneto ono u sinemaskopu sa svim mogućim činjenicama, ko je ovdje bio, zašto je bio, ko je šta rekao i ko je šta prećutao. Ali mislim da ćemo puno vremena izgubimo u našim već tako, ne tako mladim životima, ako se okupljamo kao zaverenici, ako ponekad kad neko ima hrabrosti da nešto dobro napiše, kad neko ima hrabrosti da o tome nešto dobro kaže, mislim da je vreme za mobilizaciju. Svih ljudi koji žele da nešto promene. Ako mislite da su stari političari, mi od 55 godina, metuzalemi politički, ako smo mi loši, uđite u političke stranke, svi koji to već niste uradili i učinite nešto bolje od nas. Sve primedbe prihvatam, ali ne samo da ostanu pasivne. Bavite se politikom, svi nema tu, ja sam novinar, ja sam lekar, ja imam decu, svi imamo neko zanimanje. Vreme je ponovo da se bavimo politikom, inače će se politika baviti nama jako dugo, a kao što znamo, to nikako nije dobro. Hvala. Ne, ajde, možemo da diskutujemo, kada je ovo već nisu pitanja, ali možemo da razgovaramo, bar ovde javno, ti kao jedan od učesnika
i tog 5. oktobra, ali zaista kad vratimo film 15 godina unazad, šta se to dogodilo? Ne samo da sada pričamo o jednom čoveku koji je glavni urednik svih medija, koji nam uređuje živote, određuje. Ja sam ga večeras gledajući Štolja jeo je plazmu neku tamo i onda je tero... Da, kaže da je super. Da, i tero je neke ljude da jedu plazmu i oni, kao možete sad i vi pa jedite plazmu i tako dalje. Mi oni jedu svežu koju ti nikad nisi jeo. Da, da, da. I onda ovaj, šta se to dogodilo? To je jedan moment, a drugi je moment kako ljudi koji su bili nekada prvi na listama zabrane ulaska u Evropsku uniju sada rade zajedno sa ljudima koji su pravili te liste i koji su uložili ogromna sredstva da oni odu sa vlasti i da više nikada ne dođu. I kako su sad oni napravili tu neku koaliciju gde se uzajamno podržavaju i šta je njihov interes? Interes je ovo, strah. Znači šta mi imamo na sceni? Potpuni propast. I kako se to u ovih 15 godina izdogađalo? Ja stvarno voleo bi onako da diskutujemo, da pričamo, da razgovaramo kako to ko vidi i na koji način. Pa, mislim da je Draža to pomenuo, da je rekao neko, ali meni se čini da sve ovo što piše u ovoj knjizi, da to ne da bi trebalo da se pusti i da ono što stalno govorimo, da su oni pametni, da ne bismo rekli da je on pametan, pa ovo bi pustio i sve snage, zato što ovde nema ništa. I zato što to sve što mi govorimo i to sve što ova što se zove, mi pogledajte hrabrost, gle hrabrosti, došli u 7 uveče u medija centar u Knez Mihajlove na promociju Srđana Škora, to se tih 15 godina kasnije, to se zove hrabrost. Hrabrost je da smo mi došli ovde, hrabrost je da je Srđan Škoro zabeležio opšta mesta i opšte poznate stvari. I taj čovek koji nas je to doveo u ovu situaciju da smo mi sada hrabri, on ne da može da se kikoće koliki smo mi jadne neznalice. Jer to sve što mi govorimo kao najstrašnije dokaze o cenzuri, to je malo dete u odnosu na to što on zna da stvarno radi. Ti slučajevi, to što je otišao Škoro, što nema više Utiska nedelje, što nema više 1 na 1, što nema više B92, što nema više Kaži prsta, što nema više Studija B. To sve što mi imamo da kažemo o tome, njemu je toliko milo što mi ne znamo ništa. Jer to je smešno, to što mi govorimo. Mnogo su strašnije stvari koje on radi dnevno. Mnogo su jezivije. Mnogo su jezivije pozivi koje on obavi svakog jutra u ovo vreme dok se ovi ne bude. On je budan i on obavlja te najstrašnije i najpametnije pozive. Jer ovi nesvesni primaju u to jutarnje doba sve što im se javi da treba da se radi i da ne treba da se radi. Dakle, ja mislim da smo takvi amateri u tom našem lažnom istraživačkom novinarstvu. Ništa mi ne znamo. Juče smo prvi put u životu videli tog nekakvog Nikolu Petrovića. Mi nemamo pojma ko je taj čovek. I taj čovek izlazi i kaže, ajmo na poligraf. I vi ste uhvatili to poligraf i onda vi mislite, pa mora da ovo je u pravu, čim zove na poligraf. Vi nemate predstavu. Kori Udovički. Zašto Kori Udovički ćuti? Zašto Kori Udovički ćuti? Hajde da vidimo. Ko je savjetnik Kori Udovički? Zašto Kori Udovički? Kao što sam se ja nadala da će neko iz B92 da progovori na dan kad je ukinut Utisak nedelje koji je bio slika njihove firme, niko nije progovorio i neće progovoriti. Tako se sad ja nadam u Kori Udovički da će izaći i reći bilo je to, to i to, bilo je to i to. Ne, neće niko nešto. Ovo je to što Srđan govori, zašto se ljudi plaše. I to nije običaj. Nije običaj da se sada na promociji jedne knjige čita druga knjiga. Ali ja moram da meni sve ovo sam čitala sa hrabrošću i snagom, kao to, nema tu ništa strašno. Ali dakle, ima na strani 45 mom ocu za rođendan koji nije dočekao. Dakle, ja nisam znala ništa o ocu Srđana Škora.
I evo samo sad verujem da će svako od vas imati tu knjigu. Dakle, strana 45. Danas bi moj otac Momčilo Škoro napunio 80 godina. Umro je nažalost pre 12, ali je praktično ubijen mnogo ranije. Bio je suviše jak i ponosan da bi to priznao, a ja suviše mlad da bi to tada razumeo. A onda ćete čitati da je Momčilo Škoro doživeo isto što je Škoro i da nije priznao. I da, dakle, ubistva su druge vrste. I to se dešavalo, verujem da nema nikog od vas ko se ne seća Dušana Radovića. Duško Radović je bio tako dovoljno ponosan i hrabar da nikada nije saopštio o čemu se radilo. Oni koji ga znaju kažu da je umro od tog ponosa tada kad je skinut, da ne sme da govori ni Beograd dobro jutro u 15 do 7 ujutru. Tad smo se još i budili jer je bi imalo smisla da se probudiš u 15 do 7 ujutru. Ali ja se sećam na studiju B, direktor, kad sam ja počela da radim, Dragan Kojedinović, koji se proslavio častnim direktorovanjem iz studija B koji je uništio, a potom ministrom kulture za vreme vladavine SPO-a. Sećam se da se Kojedinović potpuno nesvesan šta govori. Hvalio, pošto kao što znate, to je ta ekipa koja govori, sećam se kad mi je Čika Duško govorio. Imala sam sreću da sam živala sa Čika Duškom. Nije Čika Duško uzimao njih usta. Ali je taj Dragan Kojedinović smatrao da vrlo umesno da nama mladim novinar govori kad su suspendovali Duška Radovića i ja sam ga menjao. E pa zamislite to priznanje. Suspendujemo Duška Radovića i stavimo Kojadina da vodi Dobro jutro Beograde. Možete misliti? Zamenik Duška Radovića. Zamenik Duška Radovića. E taj Duško Radović neke 71. godine i neću uopšte, dakle ova knjiga se zove Na ostrvu pisaćeg stola i to su tekstovi Duška Radovića koji nikad nisu objavljeni, pa su njegovi prijatelji to pokupili, pa su jednog dana objavili. Postoji naslov, dakle iz tih godina kad je Kojadin menjao Duška, naslov glasi Ćutanje treba kažnjavati. Prava stvar. Jednom će se neko smejati ovom vremenu, to je to vreme koje on verovao da će i nekim ljudima i tome koliko su i o čemu sve ćutali bez razloga. Nema nikakvih pravih razloga što ima toliko svetih nedodirljivih institucija i ličnosti. Neko se mora boriti za to da se poveća pravo javnosti i smanje privilegije onih koji u opštem ćutanju nalaze svoj interes. To je prvenstveno posao urednika raznih listova, radija i televizije. Teško bi istinu o nekoj ličnosti, ali niko to neće da uradi. Ćutanje je masovna i ozbiljna pojava, a sve to zbog neke jadne lične bezbednosti i karijerizma. A ne radi se ni o kakvoj velikoj hrabrosti, samo o odgovornom i ozbiljnom shvatanju svog posla. Nažalost, za ćutanje još niko nije pozvan za odgovornost, jer takve odgovornosti nema, sem u istorijskom smislu. Kad bi je bilo, mnogi bi se našli u zatvoru. Eto, to sam htjela da vam kažem. Hvala. Da li ima još pitanja ili komentara? A ti džabe krečio. Da, da. Ukoliko nema, gospodine Škoro, želite li da dodate možda nešto za kraj? Ništa, ja bih se još jednom zahvalio, znači, Ivalji i Draži i svima vama što ste došli i zaista ulepšali i meni ovo veče i ovo je možda naslov za neku drugu knjigu ili će možda biti u ovoj knjizi knjiga o knjizi kako je prodavana ova knjiga, pa ćemo onda napisati da je ćutanje kažnjivo. Da, ali poligraf pre toga, naravno, obavezno. Hvala vam još jednom. Thank you.